Sigurno se sećate Slavice Janošević, graditeljka violine iz Slovenije, koja je došla u naš studio nakon maila koji je poslala i rekla je: ja sam graditelj violine. Graditelj sam violine u jednom ateljeu gospodina Demšara. Gledam emisiju koju radite, u Sloveniji se emisija gleda i rešila sam da jednu od svojih violina koju sam napravila donesem u vaš studio i da je poklonim. Pored toga kaže da ja sam kostimograf, organizujem veliki broj divnih izložbi, koncerata u Sloveniji, živim u Vrhniki i jednostavno sam želela da nešto što sam sama uradila poklonim nekome ovde u Beogradu, u Srbiji. I došla je Slavica u goste, da to uradi lično, da uradi sama i da nekako dobije slobodno vreme iz svoga pozorišta, tu gde radi. Jako je vredna, jako predana i ima neku viziju da čini dobra i da se ljudi uvek kada dođe raduju. Dobar dan. Dobar dan. Ja sam vam rekla da kada budemo odlučili kome će vaša violina da bude darivana, da ćete doći u studio. Podsjetite nas na vašu violinu, koliko ste dugo radili na njoj? Pa ta violina radila sam je sigurno mesec dana ili nešto tako, oko 150 sati. Tako da sad malo sam emotivna kad je gledam jer se sećam svih trenutaka dok sam je radila. Je li bilo teško? Pa onda kad sam dolazila prvi put rastala sam se sa njom i sad mi je drago da vidim kojim putem ide dalje. To je Aleksandra Latinović, ona je iz Uba i sad će ona vama da kaže ko je ona, šta radi, kako je do sada svirala. Aleksandra, ti dobijaš tu violinu, reci nam nešto o sebi. Zovem se Aleksandra Latinović, dolazim... Lepo mi recimo, veš da lepo, nemoj naučeno, ajde. Zovem se Aleksandra Latinović, dolazim iz Uba, 5. sam razred u osnovnoj školi i 4. razred u muzičkoj školi Petar Stojanović. Je li tako? Koliko ukupno nagrada imaš do sada? Imam preko 20 nagrada. Najbitnije su mi i najomiljenije su mi laureat na republičkom takmičenju ove godine, drugo mjesto na međunarodnom takmičenju Petar Konjović. To je ova u sredini, ova pozlaćena, ali tako? To ti je najdraža? Da. Dobro. Laureat na Mladom virtuozu u Beogradu. Imam laureat na muzičkom festivalu na Ubu. Ukupno 20 nagrada. Da. Šta je ono čime te obavezuje, je li tako, tvoja profesorka? Kako se zove i šta je ono što ti uvek kaže? Sjeti se. Moja nastavnica se zove Marija Nikitović iz Beograda. Uvek mi kaže da... Šta ti kaže? Kaže ti da vežbaš? Da. I šta još? Da sviram lepo, da ne grebem, nego da... Da ne grebeš? Jel može da se grebe? Kako izgleda kad se grebe? Pa da imam muzike više. Više muzike, a manje da se čuje ta violina, je li tako? Ne. Je li tako? Šta je ono što ćeš nam ti osvirati? Osvirat ću vam Šubertovu Pčelicu. Pčelicu. E sada, ti si do sada, vidiš, dobila sve ove nagrade. Da. A ova violina na kojoj sviraš nije tvoja, jel? Ne. Reci nam tačno. Ova je violina Bogića Miodraga, graditelja violine iz Beograda. To si pozajmila? Da, na korišćenje. On ti pozajmio? Da. I sad ćeš imati svoju, isto majstorsku violinu. Eto, to je ova violina, je li tako? Super. Slavice? Da, evo, baš mi je drago da ide u take vredne ruke. Bila je velika konkurencija i sad ćemo da vidimo da li smo opravdali vaše poverenje. Jer smo bili pod pritiskom, znate ono, to je jedna od najlepših violina koje smo dobili, da budem iskrena, i trebalo je da ode u prave ruke. U prave ruke. Izvoli. Pčelicu će da sviš. Izvoli. Za klavirom je? Profesorka Milena Maleš. Milena Maleš je za klavirom. Hvala ti puno.
Da li je dobar izbor, Slavice? Izuzetan izbor. Jel da je izuzetan Ja se radujem. Nadam se da ću nekad uživo slušati Aleksandru na mojoj violini, da ću imati tu priliku. Sada će samo da svira na vašoj violini, je li tako? Sad će imati svoju violinu. Slavice, vi ste rekli da ćete i u Sloveniji da se potrudite ako postoje ljudi koji tako imaju neke instrumente, je li tako? Da. Hoćete nam pomoći? Da. Ja se već raspitujem, ali instrument je neka stvar koja se, ljudi se emotivno vežu na njega i to rastu sa njim. Zato i nadam se da će i Aleksandra kao i violina, kad kažu da je violina što je starija, bolja je, da će i Aleksandra zajedno sa violinom da raste u velikog virtuoza. Da vam kažem, Slavice, znate što je zanimljivo? Vi kažete da se čovek srodi sa tim instrumentom. I ja imam taj jedan dobar osjećaj da se ljudi javljaju i kažu mi vam poklanjamo violinu od moga oca, od moga dede. Ona je stajala u kući, na njoj niko nije svirao. I znate kako, kada vi to onda date i ljudi vide da ste vi to dali talentovanom detetu i da je to jednostavno odlučeno tako iskreno, čisto, da niko nije zvao telefonom, onda ljudi veruju u to, znate? Da. Niko ne mora da telefonira. Jednostavno, niko ne mora da piše, jednostavno, tako je kako je. Uvek se trudimo da izaberemo najboljeg, s jedne strane, a s druge strane da damo nekome na samom početku. Znate ono? Njegove karijere, da. Na samom početku upisujete muzičku školu, veliki talent, kažu divan sluh, ajde da damo. Hvala vam puno. Mnogo vam hvala.